vratilo odmah. Riki će. Ajde vidiš. Ajde, ja bih ti na vreme. Ajde. Xer. Do something, I am the Hungarian, I am the colonel, so, Bobić. Sad sam samo veliki trošak, znaš, to je problem. Ja ne znam, nemam pojme koliko je viđa za englesku. Sreda, četvrta, klepo, pa onda opet njemu ne smeta kiša, on naviku po kišu englesku. O, da.